Pozdrav svima, dobrodošli u jednu jako zanimljivu lekciju. Potrebno je da pronađemo koliko je to kosekans od 15. Ovakav zadatak može da vam se pojavi ili na kontrolnom, odnosno pismenom, a može čak i da se pojavi kao zadatak za upis na neki fakultet ili višu školu. Šta je nama zapravo kosekans od 15 stepeni? Kosekans je nama 1 kroz sinus. Dakle, kosekans od 15 stepeni će biti zapravo jednak 1 kroz sinus od 15 stepeni. I sad je dosta lakše da se uradi ovaj zadatak. Šta je nama sinus od 15 stepeni? Mi sad baš ne možemo sinus od 15 stepeni direktno da nađemo, nego ćemo morati taj ugao od 15 stepeni da predstavimo kao, na primjer, zbir ili razliku nekih uglova. Pa lakše sa razlikom. Ja mogu 15 da napišem kao 45 minus 30, jer 45 minus 30 je 15. Tako da ćemo mi umjesto ovog ovde 15 pisati 45 stepeni minus 30 stepeni i tražit ćemo sinus od toga. E sad, ako imamo sinus razlike nekih uglova, recimo sinus od alfa minus beta, mi primenjujemo adicionu formulu za sinus. Znači, to će biti po formuli sinus prvog kosinus drugog minus sinus drugog kosinus prvog. Primenimo tu formulu, ovaj prvi, odnosno alfa, će nam biti 45, a drugi, odnosno beta, će nam biti 30. I to je dalje jednako sinus od prvog, to je sinus od 45, kosinus od drugog, dakle kosinus od 30 stepeni minus, pa imamo, možemo kažemo, kosinus prvog, odnosno kosinus od 45 stepeni puta sinus drugog, odnosno sinus od 30 stepeni. To je dalje jednako. Mi znamo da je sinus od 45 stepeni koren iz 2 sa 2, dakle ovo smo rešili, puta kosinus od 30 je koren iz 3 sa 2 minus, i ovo smo rešili. Sad imamo kosinus od 45. Kosinus od 45 je koren iz 2 sa 2 puta, i imamo sinus od 30. Sinus od 30 je jedna polovina i ostaje nam sada, dakle, ovo da sredimo. Dole imamo, kad pomnožimo ova 2, 2 puta 2, to je 4, a gore množimo koren iz 2 puta koren iz 3, to je koren iz 6, i imamo minus, ovaj drugi također množimo, dole 2 puta 2 je 4, a gore imamo koren iz 2 puta 1, to je koren iz 2, i to sve možemo na isto, odnosno zajedničku razdomačku crtu da stavimo, i to će biti dole kroz 4, a gore koren iz 6 minus koren iz 2. To je sinus od 15. A čemu je jednak 1 kroz sinus od 15? Pa to je jednako 1 kroz sve ovo što smo dobili. Znači, 1 kroz koren iz 6 minus koren iz 2, pa kroz 4. Sad ovu jedinicu mogu predstaviti kao 1 kroz 1, i ovo da predstavim u obliku dvojnog razlomka i množim spoljašnji sa spoljašnjim, pišem gore iznad razlomka, unutrašnji sa unutrašnjim pišem dole ispod razlomka. Znači, gore imamo 4 puta 1, to je 4, a dole imamo sa jedinicom da množimo koren iz 6 minus koren iz 2, dakle ostaje samo koren iz 6 minus koren iz 2. E sad, to ovako ne može da stoji, nego mora se racionališe, ne sme dole da se pojavi da imamo koren iz 6, koren iz 2, pa to mora nestane. Znači, prepišemo ovo, dakle 4 kroz koren iz 6 minus koren iz 2, mora da se racionališe sa istim takvim i gore i dole, samo suprotnog znaka. Dakle, bit će koren iz 6 plus koren iz 2 i gore i dole. Sad, ajmo ovde dole, dakle, dobit će se zagrade, bit će koren iz 6 minus koren iz 2, što množi koren iz 6 plus koren iz 2, a gore ćemo imati 4 što množi koren iz 6 plus koren iz 2. To je sada dalje jednako. Dole se dobija razlika kvadrata, dakle, dobije se da ćemo ovaj da kvadriramo, to koren iz 6 će se kvadrira, minus i ovo koren iz 2 će se kvadrira, a gore ćemo ovo samo da prepišemo, dakle, 4 puta koren iz 6 plus koren iz 2. To je dalje jednako. Koren i ovaj kvadrat ovde možemo skratimo, isto ovde koren i kvadrat možemo skratimo, dole će ostati 6 minus 2, a gore ćemo ovo da prepišemo, i to je sada dalje jednako, gore opet ovo prepisujemo, a dole ćemo da oduzmemo 6 minus 2, to je 4, pa možemo skratiti ovu četvorku i ovu četvorku sa 4, ostaće gore 1, dole 1, imat ćemo da je to koren iz 6 plus koren iz 2 kroz 1.
odnosno to kroz 1 i ne mora se piše, ostaje nam samo koren iz 6 plus koren iz 2. Dakle, to koren iz 6 plus koren iz 2 je zapravo 1 kroz sinus od 15 stepeni, a 1 kroz sinus od 15 stepeni je ništa drugo do kosekans od 15 stepeni. Dakle, dobili smo vrednost za kosekans od 15 stepeni, da je koren iz 6 plus koren iz 2, zaokružujemo kao tačan odgovor, odgovor pod E. Nadamo se da je ovaj zadatak bio zanimljiv, to je to za sada, vidimo se u narednoj video lekciji, pozdrav i sve najbolje.